Povest iz ličnog iskustva starca Siluana Atonskog. Jednom sam išao u srpski manastir Hilandar. Pridružio mi se otac Nikolaj, gostioničar našeg tivaitskog skita. Išli smo noću kroz zelenu šumu. Put je bio prijatan, naš razgovor također. Govorili smo o ljubavi prema bližnjima i otac Nikolaj mi je ispričao zanimljiv slučaj ovako. Na jugu Rusije, u blizini Rostova, radilo je u jednoj zanatlijskoj zadruzi 20 ljudi. Jedan od njih, po imenu Andrej, bio je vrlo rđeve naravi i ponašanja, tako da je bilo vrlo teško živjeti sa njim. Najmlađi pak od svih radnika bio je neobično dobar čovjek. Voleo je Boga i držao se zapovesti gospodnjih. Zvao se Nikola. Jednom prilikom je Andrej učinio mnogo zla i neprijatnosti svojim drugovima. Zbog toga ovi rešiše da ga ubiju. Mladi Nikola pak nije pristao na taj zločin, već ih je ubeđivao da to nikako ne čine. Međutim, drugovi ga nisu poslušali i ubili su Andreja. Saznalo se za ubistvo i stvar je došla do policije. Videvši nevolju svojih drugova, Nikola reče: "Svi vi imate žene i decu, a ja sam sam. Recite da sam ga ja ubio i ja ću reći isto. Nije mi teško da idem na robiju sam. Ako vas budu osudili, patit ćete ne samo vi, nego i članovi vaših porodica." S početka radnici nisu ništa odgovorili, jer ih je bilo stid pred Nikolajem, koji im je savjetovao da ne ubiju čovjeka. Međutim, Nikolaj ih je ubedio, te su pristali da kažu da je on ubica. Došli su na lice mesta načelnici, islednici žandari. Počelo je isleđivanje. "Ko je ubica?" Nikola je odgovorio: "Ja sam ubio." Pitali su i ostale i oni su to isto rekli. Nikola je imao tako krotko lice i smirenu narav, a govorio je mirno i tiho. Islednici su se dugo raspitivali i nikako nisu mogli da povežu da je tako krotak i spokojan čovjek ubica. Ipak, stvar su po redosledu predali na sud. Na sudu je također svima bilo čudno da je tako miran i ljubazan čovjek ubica i niko od sudija nije hteo da poveruje u to, bez obzira što je Nikolaj govorio da je on ubio. Sudije dugo nisu mogle da donesu presudu. Ruka nije mogla da potpiše osudu. Ponovo su ga dugo ispitivali, a zatim i sve ostale, da bi se tajna razjasnila. Najzad zakleše Nikolaja da im kaže istinu. On reče da će im kazati istinu ako obećaju da neće goniti pravog ubicu. Za vreme suđenja se razjasnilo da je ubijeni Andrej bio rđav čovjek i sudije su se saglasile da prekinu proces ako saznaju istinu. Tada su Nikolajevi drugovi ispričali istinu, to jest kako se sve desilo i da je Nikolaj pristao da na sebe uzme krivicu da bi ih spasao od kazne. Suđenje je tako obustavljeno izjavom da nije dokazano da je Nikolaj ubica. Jedan od načelnika je rekao ovako: "Andrej je bio rđav čovjek i to je zaslužio po delima svojim. Ovo su dobri ljudi i neka žive u miru." Iz ovoga se vidi koliko moć ima ljubav prema bližnjima. Blagodat Božja koja je bila u srcu maloga Nikolaja odražavala se i na njegovom licu, utičući i na ostale ljude.